I gde ste ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu započinjemo novi serijal na kanalu, pošto svi znate da je izašao, mislim ne znam da li svi znate, ali većina vas zna da je izašao CS2 i jako mali broj ljudi ima pristup ovom kanteru. Ja sam uspeo da nabavim akaunt Xiaomi, Ken je uleteo sa akauntom i imamo pristup novom kanteru. Mene ne zanima toliko gameplay, mislim zanima me, ali ne baš toliko kao i skinovi, zašto svi znate da baš gotivim CS skinove. I odlučio sam se da napravim ovaj serijal gde ćemo zajedno da inspektujemo sve te skinove i da vidimo kako CSGO skinovi izgledaju u novom kanteru. Ovaj serijal ćemo podeliti u delove po puškama, znači u današnjem videu gledamo sve skinove za kalaše, sljedeći video će biti za emare, AVP, nož, određeni nož, bajonet, M9 i tako dalje, uglavnom bit će tone ovih videa. Nadam se eto da ćete podržati te serijale i da ćete eto uživati u tim videima. Obavezno ostavite like, subscribe-ujte se na kanal, a mi idemo u ovaj prvi video. We see some shooting. Bullets only go a few centimeters from the players. Oh, this grenade may end this match. It's the explosion and it's a hit! What's happening? Did he run out of ammunition? What will he do now? It's a magazine! Incredible! And we have the winner! Our winner gets a box with incredible skins from Keydrop. We also have something special for all the viewers. With the above promo code, you get 50 cents to start with and 5% bonus from deposit. Ovaj video ćemo početi sa kalašima. Muki će da mi diktira skinove redom i mi ćemo ono da ih inspektujemo, da damo komentar kako neko naše mišljenje eto vezano za te skinove i to je to. Uglavnom idem abecednim redom ljudi, tako da znate. Prvi na redu je Aquamarine. Pa iskreno, brate, meni se sviđa skin. Ono, nema neko presijavanje i to, ali brate, dobro izgleda, meni se sviđa. Malo je običan, ali je spoliran lijepo. Prvi put vidim da su zapravo ovo delfini, buraz. Jel vidiš? Da, brate, to ja nikad ne bi primijetio. Narandžasti delfini kao plivaju, razumeš? Da vi kako smo stavili tu tačkicu da mu ispadne oko. Da. Aj, koja je tvoja ocena za ovo? Pa, moja ocena za ovaj skin je neka 3,5. Evo, ja ću dati 3. Dobro. Sljedeći kalaš je Asimov. Okej, ovo je Asimov. Dobro, Asimov je uvijek bio lijep. Brate, Asimov je ono nekako staple skin, ono OG skin, da. Ali brate, ali ne možeš da ništa kažeš da u je ovoj loš. novoj verziji. Ali da, realno što kažeš, znaš ono nekako... Malo je čisti, ajmo reći ono, malo Da, nekako da. čisti, ima to osvjetljenje ko što svaki ima. Detaljnije je i to je to, mislim, nije dobio neku veliku promjenu, znaš. Dobro, koja je tvoja ocena za ovo? Pa iskreno dao bi mu isto 3,5. Daću mu iskreno i ja 3,5. Ovaj je malo bolji ipak od ovog prošlog 3,5 definitivno. Sljedeći kalaš je Baroque Purple. Brate, po meni je ovaj skin kec. Pre bi default furo nego ovo. Majke mi, ovo izgleda kao neki tepih, ono babski. Brate, 1. Samo ću reći 1. Ocena 1. Ajmo dalje. Black Laminate sljedeći. Black Laminate, pa brate, izgleda mi kao kako se zovu oni noževi, isto Black Laminate, tako? Pa tako i treba da izgleda. To sve što je smeđe bijelo, takve su drške kod oni noževa. Da. Pa iskreno, ono, okej mi je, brate. Izgleda ko zebrena kost. Da, izgleda mi kao isečeno drvo, ono, znaš, viš? Pa ja bi dao iskreno tu ocenu tom skinu 1,5. Ja bi mu dao isto 1,5. Sljedeći je Bloodsport. Jel moramo uopšte da čekamo da ga inspektujem da bi mu ti dao ocenu ili... Aj, sačekat ćemo. Aha, sačekat ćemo pa će biti 5. Iskreno ljudi! Ovo je, svi znate, jedan od mojih možda i najomiljeniji kalaš u igrici. Nekako mi stvarno izgleda bolesno, brutalno i uz mnogo inventorija se uklapa, ono, bukvalno ne možete pogriješiti kad ovo kupite. Ono. Ne postoji osoba na planetu koja vam može reći da je loš. Može se nekome više sviđat neki kalaš od ovog, ali niko ne može da kaže da je ovo loš kalaš. Znači, niko, brate, ovo je prelijepo, brate, ovo je, brate, ovo je umjetnost koja je napravio ovo, znači, bukvalno. Kako ga nahvalio, ko da si ga ti napravio, brate, i da ti dobiš procenut od prodaja. Ja ću samo dati jednu peticu i predajem riječ Guhu. Da, po meni je ovaj skin, brate, isto, ono što kaže Muki, baš perfektan skin za kalaš, realno, brate. Ono, ima sve moguće boje, ide u sve, ne, znaš, ima nekako ide uz beli inventory, uz plavi, uz crveni, uz narančasti, uz žuti, uz sve ide i pogotovo... Možda jedino ne bi išao uz zeleni, eto, možda tu već ne bi išao. Tako da, Danny Ripple, ti, ko te jebe, hajde. Jevi ga. Kalaš kao kalaš baš je dobar, brate, i što je najjače baš dolaze do izražaja neki detalji koje pre nisam ni primetio, kao na primjer ovo ovde dole kod šaržera, vidiš, ove neke tačkice, brate. Da, baš neko dobro izgleda i ove plave linije, to ništa nisam vidio u CSGO-u, tako da ovaj skin po meni 4.
može i bolje, brate, od ovoga. Sljedeći skin Blue Laminate, jebote, pa dobro izgleda. Što je najveće, brate, ja sam mislio da će biti ružniji, evo iskreno. Isto. Ali malo je ljepši nego što sam očekivao, iskreno. Ne bi nešto posebno sad ja da komentarčem ovaj skin, iskreno, ja ću samo dati ocjenu, a moja ocjena za ovaj skin će biti 2. A ja ga vam volio da hvale, rekao ću daći bar 3. Da. Bio sam spreman da mu dam 1,5 iskreno, ljudi, tako da 2 jer je malo me iznenadio. Nije i dalje mi nije nešto specijalno, iskreno skin, ljudi, tako da ono. Pa iskreno, ovo je dosta veliki upgrade na CSGO-a. Da je samo plava boja umjesto ove smeđe, bio bi još ljepši. Bio bi bolestan skin. A onda bi mu dao već možda i 3,5, 4, zavisi kakva bi bila plava, ali ovako 2 mu dajem. A dobro, viš, možda nekako 2,5 na mišiće jedva. Ja bi mu dao 2,5 baš zato što je dosta veliki upgrade naspram CSGO-a. Mislim, u CSGO-u kada ga pogledaš, mnogo je loš skin, a ovdje nekako baš ima tu neku lep pattern ima i sviđa mi se. Sljedeći kalaš koji dolazi na red je Kartel. Kartel ima neke detalje. Kartel ima opasne detalje, ali ovo zmija ovdje gore. Ću ja to malo da ga bacim drkicu neku. Da ga kupim za moj inventar, ja? Jel mi se čini li je to zmija gore? Nije, jest stvarno zmija, vidiš? Da, to je zmija, bukvalno buras. Što dobro izgleda, brat. Ja ću ovo da uzmem. Da mi se slaže za inventari, znaš. Mislim, skin kao skin, brate, pre nije bio ništa spec, nije ni sad ništa spec. Znaš jedino kako, je to što dolaze... Aha. Ja ću ovom prošlom skinu, plavom laminatu, dati 2, a ovom ću dati 2,5. Da, mislim da je to ok. Ja ću dati ovom trojku. Ali ima ljepše detalje i sve. 2,5 ću mu ja dati, brate. Da, ja bih mu dao 3, baš zato što ono ima fin dizajn, dolazi više do izražaja. Pogledaj ovaj vrh ovdje kod kako se zove ovo, brate, kod ove cevi. Da, to detalje. Baš ovo nikad nisam vidio. Ostalo je sve kod default, ali to sve ostalo sivo je. Da, baš mi se sviđa. Sljedeći kalaš je Case Hardened. Sad, dobro, mislim, ovdje ne možemo da ocenimo sve, možemo da pogledamo neke, ono, jel znaš da imaju različite paterne, znam. Daj neki klasični, ono, neki klasični. Ne znam kakav je, ali evo ga, klasični. Brate, meni se sviđa. Ja, brate, ne znam što, ali majke, nikad nisam bio ljubitelj ovih Case Hardenda. Ali imaju bolje presijavanje nego pre. Nekako mi izgledaju ko da su bili negdje na suncu, brate, 400.000 godina i evo šta je ostalo od njih. Da, to jest. Ali ona možda to je ta fora, valjda. Uglavnom, nisam neki ljubitelj, ali eto što se od mene će biti ocena 3. Čekaj, ja ne mogu dati veću ocenu. Pokušam da pronađem neki Blue Gem. Pa evo ga neki kao. Evo, na primjer, ovo mi je dao možda 3,5, ajmo reći. Tako da, između 3 i 3,5 su moje ocene, iskreno. Ali opet kada pogledamo, ovi su skupi, brate, znaš, kada je ovako Blue Gem kao... Da. Skup je, brate. Ne bi nikad dao te pare za ova. Zamisli da je ovdje skroz plav, mnogo dobro izgleda, ali što kažeš, mislim, ja bi mu dao 4, zato što ovo stvarno mogu da budu dobri skinovi, ovo mnogo bolje izgleda nego u CSGO-u, tako da po meni je to neka 4. Ajmo dalje. Sljedeći kalaš je Elite Build. Hajde ti, kaži šta misliš. Pa koji u prošlom CSGO, samo što opet malo više ispoliran, malo više detalji dolaze, vidiš drška kako se vidi tu ti detaljčići, tačkice male i sve. Da. Ali otprilike to je to, brate, ništa specijalno skin, ali nije ni ružan, iskreno. Ja mu dao 1 3, iskreno. Mislim, svakako je bolje od defaulta trenutno. Da, definitivno. Da, ja bih mu isto dao 3, ali što se tiče, jedino što je malo slom što je skočila cena ovom skinu. Mislim, svim ovim skinovima je skočila cena, ali ovaj skin je malo skuplji ako je Factory New. Fazon 13-14 evra, tako nešto, možda i ja. A iskreno ne vredi toliko, prebio sam nešto drugo, brate, za te pare. Ali dobro, mislim što se izgleda tiče, dao bi mu isto 3. Ajmo dalje. Sljedeći je Emerald Pinstr, nešto, ti znaš nastavak. Pinstripe, da. Prvi put u životu vidim kalaš, iskreno. Sad ti jasno zašto ga prvi put vidiš u životu. Ovo je meni, brate, pre obično i Ovo je Slate sa eto nekim, kao. Da, ja bi dao odmah ovdje 1,5, eto, čisto jer ima nešto na njemu, inače bio 1. Isto, ne mora ništa više da se komentariš. Tako da, sljedeći kalaš odmah prelazimo, Fire Serpent. Ovo ćemo malo specifičan da uzmemo. Ovaj kalaš ćeš bolje ti sve objasniti, ja ću samo dati ocjenu. Pusti malo bolju varijantu ovog kalaša. Ti pričaj sve, ja ću odmah da samo dam ocjenu, moja ocjena za ovaj kalaš je 3. Ovo je kalaš koji ja trenutno koristim i ovo je baš moj, iskreno sviđa mi se kako izgleda stiker Crown Foil u novom CS-u. Skin kao skin, mislim... Realno, default kalaš sa eto malo različitim, malo drugačijim dizajnom, ima ovu neku kao zmiju na njemu, ili što ljudi kažu zmaj, ali Fire Serpent je napravljen po kukulkanu. Eto sad ja malo već jedem govno, znaš, gledam da mu dignem nekako rating, znaš. Da.
Uglavnom, dosta redak skin i vidi se promjena, mislim, vidio sam in-game kako izgleda, baš kada ga držite u ruci, ovo zeleno, onako nekako kada se presijeva, dođe onako dosta do izražaja. Izgleda okej, ali opet ni ja nisam nešto previše oduševljen s ovim skinom, bez obzira što ga koristim i što ću nastaviti da ga koristim zbog same teme inventorija koju furam. I ovom skinu bih ja dao ocenu 4. Malo si pretjerao, ali hajde. Malo sam morao da dignem jebi ga, ali dobro. Sljedeći kalaš, first class. First class, kako si to rekao? First class. First class, kec. Pa ja ću mu dati 1,5. Što? Pa eto ima bar tu zelenu clean boju, nije ništa da su... Da, ono malo su se iscimali da Da, ušiju nisu pretjerali sad nešto, da. kožu za kalaš. Dao mu 1,5, eto iskreno. Ajmo dalje. Sljedeći je Frontside Misty. Ovo može biti ludilo. Ovo moglo biti lijep skin, iskreno, nisam ga još vidio ovdje. Da. Ali u CSGO dobro izgleda, realno. I jeftin je. Pa nije mnogo različit, ali opet detaljniji malo i... Sviđa mi se ova plava boja drugačije nego u globalu. Malo. Znaš, baš mi se sviđa. Ja bi ovome skinu dao ocjenu 3. Ja bi mu dao 3. Da je malo da su bolje urađene ove bijele, ove zezancije. Da. Jer ovako nekako hipnotiše me previše, ono. Da, kapiram. Znaš, ono, da se ljepše one urađene, ovo bi ozbiljan skin, ali ovako daćemo mu 3 jednu. Da, ja bi mu dao 3,5, meni se baš sviđa mi se ove plave boje kako izgledaju na njemu. Ajmo dalje. Ništa, to je to. Sljedeći kalaš je Fuel Injector. Ovo isto može biti ludilo, ali ajde vidjet ćemo sad. Lijepa boja. Lijepa, ja znam ovo žute ili narađansta, brate, nešto pa, između. nešto između, zavisi od svetlosti, vidiš. Da. Da. Vidi gore kako gori, vidi kako gori. Gde gori? Kako pomjeraš. Ko da gori gore, ono. Iznad te... Aha, ovdje, da. Da. Uglavnom, pa lijep skin, iskreno. Meni sviđu detalji, vidi ovo ovdje, brate. Ja ću mu dati, iskreno, 3,5. Ja bi mu dao čak 4, brate, tu negdje u levelu sa Fire Serpent. Ja sam razmišljao da mu možda dam 4, ja ću mu dati 3,80. Pošteno, brate. Eto, ja mu dajem 3,80. Ja ću mu dati 3,90, čisto ne bude isto kao Fire Serpent. Gold arabeska. Ovaj skin u CSGO ne izgleda baš sjajno, pale mu detalji, ali ajde ga vidimo ovdje. Ovdje ima neke, vidi se ti detalje, ali ništa to specijalno nije, brate, i ovo mi je nekako baš skin, odmah me podsjeća ljudi na romsku svadbu. Majke, ono, znači, uzima se ovaj kalaš, puca se u nebo, u pozadini ide pjesma Proljeće je, a ja sam osta nema zvijezde Danice, tako nešto, zaboravio sam pjesmu, ali uglavnom preskup kalaš, ne bi nikad dao pare te za njega. Ja mu dao ocjenu iskreno 3,7, ide uz lorove, ide uz svata inventori, prelijepo je to sve, brate, ali iskreno, brate moj, da, ono, razumijem što toliko košta, ali ono da su cijene uvijek, ono, kod svakog skina normalne, ja bi stavio da ovaj skin ne košta preko 50 €. Pa iskreno, meni se sviđa kako izgleda u Source dvojici, mislim u Counter dvojici, viš ovo presijavanje nekako baš da tom zlatnom dosta. Sve ovo što je smeđe, da je full crna boja, ovaj kalaš bi bio ozbiljan kalaš. Da je boja kao ovo ovdje što je ili kao to, drška. ja mu dao 4,5 minimum. Da, i da ima taj pattern neki, da je te boje, bilo bi top. Mislim, ja ću ovom skinu dati 3,5, ne znam koliko si ti dao, zaboravio sam. 3,70. Sad prelazimo na zeleni laminat. Ovo može biti isto ludilo, ako izgleda kao i oni da je zelena, onaj Thunder u njemu. Pa da, mislim, isti je kao Blue Laminate i ostali laminati, samo što eto ima zelenu. Nisam oduševljen, ista ocjena ko za onaj laminat. To si rekao zašto nemaš ti da setiš koliko je zelena. Ali mislim da sam 1,5 dao. Pa kao editor nek povedi priču. Sljedeći kalaš je headshot. Pa dobar je, ali nekako mi izgleda previše mrljav. Previše drečav, mrljav nekako. I drečav i mrljav, ne znam ono... Ja mu dao ovdje dvicu i to je to. Neću ne komentarsat ništa. Ma, meni je ovo kec, brate. Hidroponik. Pa nije loše, ovo clean izgleda što je najveće. Ja bi ovo furao u zeleni inventory sa Hedge Maze rukavicama koji imaju ovu istu zelenu boju i istu da mu je druga tamo drška, ono gdje drži pušku, mislim nije druga drška nego prva, brate. Ta drška, taj kundak zadnji i to naprijed, znači ovi smeđi dijelovi, da su boje ko šanžer, ovo bi bilo prebrutalno. Da, to jest. Ali, nažalost, nisu, daću mu ocjenu 3,5, a da su one boje, brate, dobio bi 4,5 sigurno minimum. Ali eto, ovako ću mu dati 3,70 ću mu dati. Ja bi mu dao 4, ovo je stvarno prelep, kalaš mnogo dobro izgleda u Source dvojici. Čekaj da probam da mu stavim na ove stikere, da vidim kako se... Daću mu 3,80. A, onako. Daću mu 3,80. Ja bi mu dao 3, ajmo dalje. O, 4, pardon. Sljedeći kalaš,
je Ice Cold. Ovo je relativno nov kalaš. I meni se jako sviđa. I meni se isto jako sviđa u CSGO, sad ćemo da vidimo ovdje. Pa isto ko u CSGO. Ali clean. Clean je, brate, realno. Mnogo lijep kalaš, brate, mnogo lijep kalaš, iskreno. Ovo sad moram da razmislim, brate, ali 4 plus, samo da skontam šta ću mu da, brate, ali ovo je pre-clean. Da, mnogo lepe boje, mnogo jednostavan dizajn, brate. Ja ću ovom kalašu dati 4,6. Ja ću mu dati 4,5. Blizu mi je ono perfekcija, bukvalno. Eto, da. Jaguar. Dobar, brate, meni se sviđa. Ozbiljna ta Zadnje mačka. čudo, ne, Ta baš mačka ozbiljno izgleda. dobar dizajn baš ima nekako. 2,5 od mene. I ovo drvo mi se sviđa i sve, daću mu 2. Da. Dobio je 2,5 samo radi ove mačke, izgledam brutalno dobro. Sve ostalo mi ne vidi izgleda ovo, dobro. Buraz. Da, možeš napraviti. Ovo je Uglavnom ozbiljno spik. 2,5. Jet Set. 1. Jedan. Izgledam kao ono da je skupio na pijaci, držiš na zidu ono dječju neku pušku, nalijepio si neke naljepce. Ne, ovo ono bio Gdje si na si putovanju. putovao prije? Da, bio si na Znači, putovanju ja. i lepiš nalepnice. Jungle Spray. 0,5. Ja ću mu dati jedinicu, ajde. Let Museo. Uuu. Došla mi je dostava, ja ću dati ovom je skinu 2,5 i to je to od mene, ostavljam vas sa guhom. Iskreno ljudi, meni se sviđa kako izgleda ovo, znači sad, bukvalno tek sad vidim čitav dizajn skina, ovdje imamo kao kokošku, ovdje imamo ovog lika koji drži kalaš, ovaj lik isto drži kalaš, još jedna kokoška ovdje, neki autić, vrata, ali generalno boja skina mi se baš sviđa, uz neki target, plavi inventory, ovo može jako lepo da ide i baš mi se, iskreno sviđa mi se kako izgleda skin. I ja bi mu dao neku, pa 3,5 bi mu dao, 3,5, sad kad Mada nije to ne loš stvar skin kad ono igraš sa njim i to ima ono fina sto boje, nisu to ono loše boje. Da, uopšte nije... Ko kolaž neki ono bukvalno ono, napravljen skin, onaj. Ali eto, ja 2,7 ću mu dati, eto. Malo ću popraviti ocenu, 2,7. Ja bi mu dao 3,5 i sada kad bolje razmislim, ako sam dao onom Green Laminate istu ocenu, Green Laminate moram da spustim, brate, tako da ovaj skin mi se baš sviđa. Legion of Anubis. Ujebot. A ovo već nije loše, iskreno da ti kažem. Brate, ja bi ovom dao 4. Fini detalji, fina, žuta boja, žut inventory, može leti. Ovo je ozbiljno, pogotovo na Kundaku, taj Anubis, šta je on već? Neka mumija je ozbiljno, tamo, Anubis je ovdje, viš i kao nešto. Ozbiljno skin izgleda, iskreno. Ja ću mu dati jednu iskrenu 4. Ne, ovo je ludilo, brate, ja bi ovom dao 4,5. Za zlatni, bolje mi je ovo nego Golden Arabesk, pogledaj ovo. Definitivno. Samo zamisli, evo, možda čak i ovaj dizajn uz Golden Arabesk, ali već ima dovoljno ove neke zlatne, taman, nije preterano zlatno, znaš, nego ti mali sitni detalji koji ga pecnu stvarno... 4 od mene. Da, ja mu Možda dajem... 4,2. Ja mu dajem 4,5, ovaj skin je stvarno brutalan i ovo ću da kupim. Neon Revolution. Ujavot, interesantne ove zelene boje, sad tek ono vidim te detalje, te zelene. Da, lijepo izgleda zelena na crnu, pogotovo Još tamo ima kod nišana. kosturske glave neki, ni to nisam vidio. Ovo će od mene dobiti 2,7. Od mene 2,5. Sljedeći je Neon Rider. Uz Bloodsport! Možda isto jedan od omiljenih skinova što se tiče kalaša, znači bukvalno ovaj Bloodsport skoro pa pod istu ruku idu. Da, prelijep skin, znači nema greške, buraz, ne možete isto ni za ovaj skin reći da ne valja. Možete reći da ima neki bolji ono po vašem ukusu, ali ne možete reći da ne valja. Znači bomba skin i uz Bloodsport ovo će biti drugi skin koji dobija od mene ocenu 5. Iskreno slažem se sa Mukijem, ali ne mogu da mu dam 5, brate. Po meni ovo 4,5. Dobro. Stavio bi ga sa Anubisom. Sljedeći kalaš je Nightwish. Zamislite želj po noći. Vidiš, taj skin mi se nikako nije sviđao u CSGO, a ovdje već nije ni loš. Ovdje već je ono okej izgleda, ali opet da, ali i dalje me nije. hipnotiše, previše ne volim te skinove koji me hipnotišu dok ih gledam. Ali viš menja fino boju, brate. Ali da, okej, ono boje. Ja ću mu dati jednu 3, jednu blagu 3. Pa ja bi mu dao isto 3. Okej, brate. Sljedeći skin je Orbit. Aj malo brže da odradimo ove pohovane. Pohovane? Brate, ovo nije pohovan, ovo je brutalno. Ovo nije loše uopšte, brate, a eto ti pričaj. Ljudi, ovaj skin uz crveni inventory, uz nekog rubija, ovdje izgleda mnogo bolje nego što izgleda u CSGO. Po meni, ovaj skin 4,7. Znači, sa neke 2, 3, kakav je bio u CSGO, sad bi mogao najlaganije ovo dodati na 4,7. Skoro pa 5. Mnogo mi se sviđa kako izgleda. Ovaj skin je bukvalno eto nešto što mi uzeo. Brate, mene je taj skin sad iznenadio malo. Ja sam očekivao malo drugačije, boje tmurnije, ali ovo je mene sad iznenadilo, brate. Ja sam bio spreman, ljudi, no joke, maksimum 2,5 da dam ovom skinu, ali ja ovom skinu sada dajem 3,9.
možda, ma ne, 4 mu dajem. Ja ovom skinu dajem 4. Brate, ovo je prebrutalno, meni se jako sviđa kako izgleda. Došli su mi uštipci, ja ću malo jest uštipke, da znate. Dobro, ne moraš sad u video jebote. A što? Pa završimo Brate! video pa jedi jebote. Ajde. Ajde. Dajem da gladujem dok radim video. Sljedeći skin, Pantera Onka. Ovaj skin može ispasti okej. Ali, meni nije ispao okej. Ne sviđa mi se, nekako Isti je ja mi gore, previše. brate, kad skontaš. Previše mi je neki skin tamo kod onih Talibana, neki koji koriste, ono, naš, oni klasični neki skin, ono, mislim, ono, Da, ne znam, kapiram. ne sviđa mi se iskreno, brate, nekako, ono, pustinska neka verzija, nešto, šta ja znam. Mislim, ne veze Jaguar sa pustinjom, Pantera, ću Jaguar Pantera, ali ne znam, nekako ne kupuje me skin, iskreno, ne bi ga nikad kupio, bukvalno da je 2 eura, ne bi dao 2 eura, ali svaki item ima svog kupca, tako da nekome se sviđa, meni ne, ja ću mu dati 1,5. Ja mu dajem dvicu. Dobar je, ali realno što kažeš, previše nekako ono, nema neke boje, previše jedan taj neki military style, znaš? Da. Ništa, sljedeći je Phantom Disruption. Ovaj skin može biti ludilo. Ovaj skin fakat može biti ludilo. I jest ludilo. Jeste dobar, brate. Dobar je, nema šta, brate moj. Kao Slade s ovim nekim, znaš, ono... Ozbiljan, iskreno, skin i mnogi će ga i koristiti, ja mislim, jer stvarno lijepo izgleda, ja ću mu dati 2,7 od 10. Gledaj ovdje na vrhu što ima ovo kao Ja plavu. ga dam, ali dodam u 2,7. Ja, viš ti ima ovaj neki kao plavi dizajn ovdje, znaš, baš mi se sviđa. Iskreno ja bi mu dao 3. Sljedeći je Point Disray. Ovaj mislim da neće ni nešto ličiti. Mada možda iznenadi kao Orbit. Pa što je neće, nije ružan, brate. Nije ružan, uopšte nije ružan. Nije uopšte ružan, brate. Ja dajem odmah 3,5. Ja 3,5. Ja mu dao opet 3. Kao i ono... Sljedeći skin je Predator. Ajde pa speedruna malo. To zašto si gladan, a i već snimao pola sata i više. Bukvalno, buraz, idu neki random skinovi glupi. Predator 1. 0,5, ajmo dalje. Ja se izvinjavam, 0,5 isto. 0,5, dalje. Rat Rod, žali Bože izgubljenog vremena. I tvojeg gledovanja za ovo. Da sam znao ovako izgleda, preskočio bi ga. Rat Rod. Ujebote, ima neku priču tu, ali ja ću mu dati 1 2 maksimum. Ja isto, 2, ali sviđa mi se mnogo bolje nego u CSGO. Ajmo dalje. Sad idemo na crveni laminat. I da vidimo ćemo li njemu dati 1,5, vjerojatno da. Ja svaki je isti, samo druga boja. Mada crvena možda malo najbolje pristaje uz onaj kalaš, ali vidjet ću. Pa iskreno da, mnogo bolje izgleda crvena i oni su dobili po 1,5, ovaj će od mene dobiti 2,3. Od mene ovo, brate, može čak da bude skoro četvorka. Ne, šalim se, od mene će ovo dobiti 2,7. Da, ja bi ga negdje bliže četvorci bi ga čak roknul, baš mi se sviđa ovo i možda bude dobar sa nekim crvenim kraftovima ovdje. Znaš, ono staviš one Battle Scar crvene one. Da, ja ću mu dati 3 ti 4. Može, eto. Sljedeći je Redline. Dobro, Redline nekako je ono... Klasika je. Klasik kalaš koji je stvarno dobar i ne možeš tu da kažeš da je loš. Pa dobro, loš je. Znaš kao... Ali dobro, ali opet clean je, brate. Ali opet clean, da, elegantan je baš. Ja ću mu dati ocjenu 4. Isto. Jer nije on previše ono tu nešto specijalan. Crni kalaš ima na dobrim mjestima su stavili crvene linije. Imate neki carbon fiber pater, viš, ima nešto tu. Uglavnom 4 od mene. Isto bi mu dao 4. Ajmo dalje. Sljedeći je Safari Mesh. 1. Ja bi dao 0,5. Ne moramo dalje. Sljedeći je Safety Net. Čekaj da ga stavim bar na sekundu. Šalio sam se, 0,5. Ovaj skin možda iznenadi još. Ovaj može iznenaditi što neće, ali fakat može iznenaditi. Iskreno iznenadio me, ova bela je okej. Nije loše, ali 1,5. A neće, ja ću mu dati iskreno 2,3. Slate sam vidio danas u live kod tebe, razočarao me. Uništili su onu baš mračnu crnu boju. I brate, da je ostala ona boja da su samo dodalo svjetljenje, ja bi Slate-u dao 1,4, ali ovako, iskreno, uz dobre stikere i dalje može biti dobar skin, daću mu 3,5. Ja bi mu dao 3, brate, i dalje je okej, brate, bolje nego default, to stoji. Da, daću mu 3,5, eto, od mene 3,5. Sljedeći je Empress, iskreno prelijepo, brate. Brate, ovo je prelepo. Ovo je meni baš prelijepo, brate, i ja ću ovome skinu dati 4,7. Ujebote, ovo je baš dobro. Ovo je prelijepo, 4,7 od mene ocjena. Da, 4,5 od mene. Ovo je baš dobar skin. Ovo ću kupim, ajmo dalje. Sljedeći je Uncharted. Mislim da ovaj ne može nikog iznenaditi, ali eto, ajde vidimo. 1. Sljedeći je Vanilla. Pa, gore od CSGO-a. U CSGO mi lepša Vanilla čak. 1. Ajde, 1. Vulkan. I dalje, znači, prelijep skin, ali ovo je šta trek, nije dobio.
ali nije ni mogao ništa specijalno da dobije jer ima takve boje, ali zato radi baš ovih boja, kakva god da je verzija bude u budućnosti, uvijek će biti standardno prelijep skin i od mene jedna 4. Možda Ali... čak i malo jače, iskreno, daću mu 4,5. Daću mu 4,5 iskreno. Ja bi mu dao 4, ali sviđa mi se, brate, mnogo ova plava boja sad na njemu. Drugačija nijansa plave nego pre. Da, I ja ću baš da mi se 4,5 dopada. jer odzvanja od mnogo ostalih skinova iskreno kalaša. Da. Sljedeći je Wasteland. Ovaj mogu možda iznenaditi. Rekao sam možda. Ali nije me iznenadio, Iznenadio te, ali je pozitivno. ali nisu toliko loše ovo bijela ova boja na njemu iskreno i radi nje će dobiti 1,5 od mene. I ima na kundaku te šifre, neke te detalje. Da, ja bi mu dao krvavu dršku. Dvicu. 1,5 će od mene dobiti. Wild Lotus. Otprilike ista priča ko sa Gold Arabeskom, previše košta, a uopšte mi se skin kao svi ne sviđa, a nekom je sigurno prelijep, meni iskreno nije, ali opet odbacit ću od ostalih, dobit ću od mene 1,3. Po meni ima jako lep dizajn, ali što kažeš, ni meni se ne sviđa skin, iskreno, ja nisam neki obožavatelj ovog skina. Botanike. Da, dobar je za investiciju, baš zašto košta toliko koliko košta i uvijek će držati na ceni i uvijek će mu skakati cena. Generalno, brate, ne znam koju bi mu ocenu mogao da mu dam. Da se ja pitam ovako lično, dao bi mu 2, ali realno gledano ima specifičan dizajn, dobar je artwork, tako da neka 3 je ono, okej, da. I posljednji u ovoj seriji je X-Ray. To je to, nemamo više kalaša. Nemamo više kalaša, završili smo i sve. Hvala Bogu, 40 minuta snijemo. Hvala dragom Bogu. Znači... X-Ray, brate, iskreno, ja volim ovaj kalaš. Dosta ljudi onoga ne voli, ali meni se baš nekako sviđa ove boje na njemu. Nema nikakav specijalan dizajn. Ja ću mu dati odmah samo ocjenu 3,3, pusti tebe da pričaš. Ali kada skontaš, mislim, X-Ray sve kao izgleda da se probidi kroz kalaš. Viš ovdje ove kao federe neke, ovdje imaš ovu mehanizam kako izlači metke, ubacuje ga u barrel, Ide mu zime uglavnom. Znaš, baš ide u zime i ima dobar dizajn kada malo bolje pogledaš i razmisliš. Tako da, generalno, brate, meni se ovaj skin sviđa i ja bi ovom skinu dao 4. Šta si ti rekao? Ništa, to je to, 3,3 od mene. Uglavnom, to je bilo to što se tiče ovog videa, obavezno ukoliko želite da nastavimo s ovim serijalom. Ali obavezno lajkujte, znači, znoj smo uložili u ovo. Ali bukvalno. Ozbiljno, znači, morate da lajkujete videe i da, ako hoćete komentaršete, ako nećete, vama na dušu. Da, napišite dole u komentarima top 3 kalaša u igrici na osnovu ovoga što ste vidjeli u ovom videu i to je to. Ćao.